Dobar dan i dobrodošli u gameplay Devil May Cry 4 Special Edition. Sad ću vam reći, stigli smo do malog bossa. Ovo je čist gameplay da vam pokažem kako izgleda remasterizacija te jedne od najboljih Devil May Cry igara ikada izašle. Proizvođač je Capcom, a da ne topimo mnogo, odmah da pređemo na gameplay. Boss fight. Nije teško, boss fight igra na easy, znači... Da čisto ne bude nešto previše teško, ću i normalno staviti na normalno. Sad čisto početku želim da bude na easy, jer bi se malo učio sam. Ali zdrobio znači. Nije ovaj čika više živ. Getting better. Ok, neće. Čist materijal. Malo pa idemo odmah na next mission, dragi prijatelji. Kad scena me ne zanima. Ok, ovo ćemo da odgledamo, ovo mi se već sviđa. Inače igrica je predobro optimizovana, svi možete da je skinete. Ne zauzimo, pa dobro zauzimo dosta kvalitete. Šta? Ovo remaster dobra, inače igrica je jedna od najboljih Capcomovih izdanja. I Capcom... Da, stvarno, naravno, Capcom je rekao da je zadivljen što su ljudi, što im se svidjela ova igrica. Ok, mada iskreno je normalno da ću... Može i ostavim sad. Prošli Devil May Cry. Ušao sam. Dobra igrica, nije toliko ni loša grafika. Zanimljiva je. Da, dobra je. Stvarno igrica je, za sad mi se dopada. Moje očekivanja su malo veće, što sam očekivao da će da ima malo bolju grafiku. Ali šta je tu, nije ni loša ta grafika, dobra je, solidna je. Jer ono, trebao sam da skočim koji se jedan debil. Jer da u ovim novim igricama nema ovako. Da, kamera. Ova kamera je baš ono teško sa njim da se igra. No dobro, tako što nekako uvijek ponišavajte kutije. To je sranice. Green orb, to vam frame per second drop. Fina igrica. Ja se nadam da će da naprave Znači ne znam, mislim da neće da izaći
ja na A ulazim. Malo u ceo grad i nešto što neki igraju. Što igraju, Bog te nas. Mislim, malo se ljutite, ali ne znam što igraju. Igrat će ovo ipak na easy. Ne želim uopšte se dobro zamaram oko ove igrice. Jednostavno dobro, sve želim da je prođem. Što ne sam više pokazao. No, kamera poznano stabilno vidjeći kamera. A ovdje ne može se. Vidi ovo. Neka lobanj. Mozgovniči. Pa ne bi volio da imam takav mozak. Klip će biti 12-13 minuta, a ništa previše, čisto da pokažem. Inače, ne znam mnogo igrici i ovo čisto lupetanje nešto. Inače, igrica ništa dobro radi. Odlično optimizovana to. Jedino što mogu da kažem da je odlično optimizovana i da mi sad u gameplayu čini da nije bolja od Devil May Cry petice. Jer to je jedini Devil May Cry koji sam igrao, što se čuo. Jedini koji sam igrao. Tako da nisam možda neki. Oh my god. Ću ja pokušati tu da nađem taj Lele Bubu. Ne znam šta pričam. Ne mere. Da, ne mere. To sam očekivao sad. Kuda mi treba da idemo. Počeo nešto babo je opasno. Još tako bude završavamo epizodu. Čisto smo malo pokazali igricu, aj vidi. Okej, šta the fuck is this? Što ovdje treba? Okej, ništa da ja ne bi mnogo ovdje tu povlačio, je bio Devil May Cry. Čist prvi gameplay, ništa nešto pametno nismo radili. Možda nekih 9 minuta dug i ne baš pametan, ali eto, to je bila ta igrica. Vidimo se i ćao, nekoj sljedećem.